Па тренутно се оценува та студија процени утицај на животну средину. На то, да. То ради нека фирма која. Да би они радели, они мора да имају ту студију. Мора да имају ту студију, а министарство или у случају минерал майнинга, градска управа оценују ту студију и оно што е у њој изнесено, а постои читав низ оних локацијских услова, то су услови кои дае водопривреда за заштиту природе. За ово зашто споменем... Као за све друго. Тако е, као и за све друго. Ја се искрено надам да ќе градска управа, као неко кој е увек ту најнадлежни, без обзира што е Биогор на нивоу министарства, да ќе градска управа познати колико то може потенцијално да буде опасно и колико е мали интерес за пошљавање пар десетина радника у таквој едној фабрици која е потенцијално... Знамо, шта ако се ту деси пожар? Шта ако се деси да се... Какво е питање? То е една фабрика Суко имала една канализација. Какав ќе кумулативни утицеј на ту канализација и на природу имати два одвоена процеса? Дали сте имаат рукама студију? Како они мислат тоа да заштите? Они ќе сигурно... Студија се не бави технолошким поступком, студија се бави прописима, ускладживањем законских идеи и... Са пар реченица се обрате, тој опет враќам се и на мини хидроелектрани, увек била ситуација каде е природа и каде су ти јавни интереси у питање, ту се обрате са једном реченицом или са једним пасусом и обично е то, у смислу обећања, бит ће испоштовано ово, не ће бити лоши. Тако је, то увек тако.